Narode, dobrodošli u novi vlog. Nalazim se sa Davidom Ragušem ovdje, hoćeš da se pokažeš? Okreni kameru, brzinski. Krenuli smo na Zlatibor. Idemo, kao što sam najavio na Instagramu, imam tamo predavanje posle dužeg vremena. Poslije predavanja sam imao 2019. godine u Ušću sa Huaweijem i sad su me to zvali neki ljudi tamo, ću da vam i njih pokažem. Jer me snimaš kako treba? Aha, svi uperi ovamo. Zvali su me da budem gost predavač i zvali su također Mariju Andrić, međutim Marija nije mogla da krene jer se razbolela. Tako da idemo samo David i ja odavde iz Kragujevca. Dolazi nam i Grujić Anastasija iz Beograda. Tako da sutra imamo predavanje na Zlatiboru i jako se radujem da vas opet sve vidim uživo i da se družimo i da vas malo motivišem, a samim tim da motivišem i sebe. Tako da, to je to, krenuli smo, idemo za Čačak, Nedi je bio rođen nam pre par dana, tako da idemo kod Nede da upoznamo njene. Prva pauza, 5 minuta, da. 5 minuta van kuće. Škaf? Pa ajdu uzmi kafu. Koju ćeš? Onu ice. Ice? Ice. Upa, Idne da čekam ovdje da samo provjerim gume. Što ne zvonje, ne ide uopšte. Korisnik Telenorove mreže nije trenutno dostupan. Pokušajte kasnije, hvala. Evo me, tu sam na Zlatiboru, upravo sam završila, mislim upravo, pre pola sati za predavanje. Tako da baš je bilo super. I kako sam ušla sinoć u kuću, prespukla sam se i krenula. Da li mogu da te zamolim da se javiš tvojim fanovima za vlog, zato što moj posljednji vlog na YouTube-u je imao više komentara vezanih za tebe nego za mene. Tako da molim te, javi se fanovima, upravo si u vlogu. Pa, jel mogu ja uživo da im se obratim? Ooooo, vi odmah pucate na visoko, može, sviđa mi se. Ja, ljudi, što da vam kažem, ne da će vam se javiti malo kasno. A ti sad snimaš, si ti bre tačan. Ti sam nam nisam. Ja tačan nisam, valjda si to, valjda si mi upoznala za ove dve godine skoro. Jel ima neka sumpa? Ele. Ma kako da nema sumpa, ču budalo. Ima, Davide, ja ću ti skuvati ručno. Eto, opa, ručno. Ok, ovo je sve u vlogu, narod se smorio s našim dogovaranjem. Gasi vlog, ajde. Ja sam se smorio rukama. Gasi vlog, ajde, gasi vlog, gasi. Isključite. Kad je prka, on je tu. Reši pričića. Evo je, gospođica stigla, pratimo je. Pada mrak. Znači, na Zlatibor ćemo da stignemo... Sutra. A nije. Narode, stigli smo upravo sad na Zlatibor. Sad je 8:30. Zadržali smo se kod Nede dosta, jer su njeni stvarno domaćini i stvarno nam je bilo mnogo lepo. I bukvalno sam lagao Anastasiju i Milosava sve vreme da smo negde i da je gužva na putevima. Sam molio da stavimo da nešto gumu gledamo. Oni su jedno u sobi vidno besni. A u stvari jeli smo kod da sutra ne postoji. Da, tako da, stigli smo sad, idem tamo da snimim njihovu reakciju, to je to. Kao da idemo na 80 dana. Opet su nas prankovali, samo ću to da kažemo, nisam vam rekao ni prošli put, to je danas su me prankovali. Sad ću da vam ispričam kad dođem u sobu šta su nam uradili. Jeste vi već namestili i krevet, pa da. Ooo! Samo polako, desi! Raspravit ćemo kad ugasi ovu kameru. Ne, ja sam ovo stavio da mi bude ovdje svedok. Jo, koja gužba, ljudi, kao da je uvila kosa, odstajem napolje. Zato što mi je tu pozitiv u svim veličinama. A ja ostavim 7 dana. Slušane! A, manj, 7 dana. Ali neće morati da se družimo 7 dana. Ja to. Gde si, brate? Samo 2-3 fake i to je to. Mala, bu, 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 bu. Vidi ovo. I onda poslije što je lud. Vidi. Jau, jeo si me, jau! Jau! Evo, ako sve u svemu, trebali smo da krenemo. Već.
ja sam se obukao i sredio, David se obukao i sredio. Ovu ovde gospođicu čekamo jer se igra sa njenom... Ej, guzice! Volim David, što je kimena Davida, vidi. Slušaj. Mala guzica! Da, ovako je već stanje posljednjih 15 minuta. Pa igram se, tebe sam čekala od pizza. Dobro jutro. Dobar dan ljudi, nije dobro jutro nego je dobar dan zato što će sad još malo koliko, 12 sati. Ustali smo i došli smo na doručak, oni su tamo ostali, ja sam došao do kola jer sam morao malo da se sam sa sobom saberem i da pustim neki video i da malo sebe motivišem jer imam predavanje za jedno sat vremena, tako da sam do sad bio u kolima, nisam snimao ništa, bukvalno sam meditirao, gledao, slušao i pokidat ćemo. Odo tamo pa se gledamo na predavanju. Sjećam se baš možda da sam rekao, wow, ti me hoćeš se baviti, nekako je to od uvek, samo sam to želeo. Ja sam ja krenuo da slikam svoje drugarice, da slikam komšiluk, da slikam cveće, nisam ja bio modni fotograf, ja sam slikao sve, znači bukvalno unu mog psa koji je tu cijel život, je mucak, da kad sam se rodio da je ona bila tu. Ja sam bio u fazonu, ajde da ja sam to spojim. Ja pokažem ljudima na YouTube-u i na Instagramu kako izgleda moj posao, kako izgleda kancelarija, kako izgleda studio, kako izgleda to kad sam lud, kad je ritam, kad mi nije dobro, kad sam u kuzi, kad sam ovo, kad sam ovo. Narode, evo završilo se predavanje, upravo idemo kroz šumu. Da malo osjetim ovaj Zlatibor na pravi način, pazi. Kako se zove, završilo se predavanje, bilo je super. Ja nekako 2 godine nisam predavao i onako mi je bilo malo, moram da priznam. Čekaj da stanem, bilo ću da padnem negdje. Moram da priznam, imao sam tremu iz razloga što 2 godine nisam pričao tako ispred ljudi i nekako opet je bilo, ja mislim, dobro. Kako je bilo? Alo? Upao sam u paučin. Kako je bilo? Bilo je fenomenalno, feedback ljudi je stvarno bio super i baš treba da radi ovo što češće jer vredi, mnogo vredi. Vidjet ćemo, ja nekako uvek mislim u fazonu što ima da ko mene sluša, ali nekako vidim da ljude zanima i nekako ispričao sam im neka svoja iskustva i neka svoja razmišljenja i neko svoje mišljenje generalno za posao i za sve. Tako da eto, ako je danas, koliko je bilo stotinak ljudi, ako je 3 ljudi motivisano i ako će 3 ljudi da napravi neki dobar posao, ja sam uspio. Ti si uradio mnogo dobar posao. Tako da, idemo da sednemo negdje, mnogo je lepo vreme. Bukvalno na Zlatiboru nisam bio po lepom vremenu mnogo dugo. I prošle dana kad sam bio, da. Bio, bilo je, da. Tako da idemo negdje da malo užemo. Vidite kako je. Ja sam inače onaj iz prošlog vloga koji ništa nije otpevao, ali u ovom vlogu će sigurno nešto otpevati. Samo nemoj na tebe, mislim non stop, molim te. Isto će bude stup. Hedonizam jača organizam. Poslušao sam savjet i još išao sam se, evo. Pa kako je dobro. Šta si mi rekla? Kako je bilo, ovo je dobro. Zamisli ti. Okay je. Ba dobro, jednog dana ću da dobijem ja pohvalu. Zašto ovo neće da Anastasije Krović. Dva kompanjona. Dva prijatelja. Pa ukočiš na to drugo predug, viš ima 2 dugmeta. Pritisni i podigni. Aha. To. Čekaj. Znači, ljudi na Zlatiboru, i da ga ne znate, ako dođete na Zlatibor, samo kažite, idem kod Milosava. Apsolutno. Sve vam je otvoreno. Sve vam je otvoreno. Sad te ja čuvam. Helikopter, helikopter! Ej, polako. Dođi vam. Dođi da ti skinem jaknu. Stani, kako ti se skida ovo? Čekaj. Je li lako samo? Aha, jeste, čekaj. Ajde. Dobro, ajmo drugu. Tako, preko glave, bravo. Gotov si, ajde priči. Gde si? Ma, ej, de kabel, sad će po guzici da dobije. Sad će po guzici da dobije neko. De kabel, gore. Ovo se desilo sa sobom. Ovo se desilo sa dnevnom sobom. Ja ne znam ko je ovde. Šaša, šta je se... Bioskop.
Ja igram predstavu. Pa tako izgledaš. Moje se nemoj hvala su sebe, samo što mi broj kocka bude... Pa niste vi ovako namestili, nego... Inače hotel je raspremljen. Inače hotel nije u ovom stanju. Inače hotel je su... Znači, iznajmite sobu, ne dobijate platno uz nju. Da. Sve veludake u sobi. Ajde, šta treba radimo, ajde. Ne, rekli su mi, hajde na Zlatibor, bit će zabavno. Ovo je trenutno moja situacija i moj život. A onda će... Ne znam da će... Ti naočare. Ajde promo ovako. Može će da... Još što nam je lepo ovde. To, sun kissed. Će da me zakopaš? Samo da ne propadne kutija dole, molim vas. Šta će dejeti? Bazdu. Ja ću jedan bazdu da pojede. Jer ga u sobi nije bilo, sinoć. Zato što ga u sobi. Zato što dužan zimo grožnjem kao deda, da ne preladi bubrege i onda zatvorio sve, da dušan su se. Nije tačno. Kao, izgleda, ja ne znam, znaš ne mogu ni da definišem na što mi izgleda. On je mali čovek. Ali. Kao neki Dobby iz Harry Pottera. Da, Dobika. Dobby. Ili Yoda. Dobby. I Star Wars. A vidi mene, molim te, majke ti. Mogu da zamenim stavlja da sam izgledan? Ne, moji sam isto. Da, samo da vam kažem, ja nosim pozitiv, Filip nosi pozitiv, David nosi pozitiv, Milosav nosi pozitiv, a ne, ne nosi pozitiv. Očekuju se skoro moju novu kolekciju, tako da... Vidjet ćete već sve. Bukvalno smo narode krenuli da slijamo, da snijemo pozitiv. I sad evo idemo nekim putem, ali je tolika magla... Da ja imam ucak da mi već 20 minuta idemo... Ej, evo su jelke. Milosav je ispred nas. Da li si noć ovdje? Svakako ćemo da se vratimo, da snimamo tamo gdje ono kao jezerce. Nisu nije jezerce, nego je blato. Evo, tu je dobro. Plavo je. Ovdje, tu je dobro. Ovdje je dobro, da. Bravo. Ali čekaj, u Rikver treba da im Milas. Ne snimaj mi laž razlupa na auto. Ti s druge strane, sve ko sam duha u ne možeš. Alo? Hoćeš da mi otključaš Range Rovera? Dole! Daj bo te nisi kupio Kinder jaja, kupio si Rendo. Na tu lubiću. Aj nemoj, znači nemoj, ako misliš da ćeš lubiti. Ne, ovdje treba da se malo ovo hvata, dobro, idi malo vamo. Dušane, gdje se slikamo? Na jezeru. Na jezeru, jezero. Je, naš koga, bilo je cool, to je nagnim se kao kad sebi, e. Davide, pokupio si svako moguće kozije govno, brate. Auto. Što smeš? Šta je smešno? Narode, završili smo slikanje, baš nešto nije bilo slavno što se mene tiče, jer se nešto baš ni ne osjećao najbolje, ne znam kako razloga, kao da sam umrao, kao da nisam lepo spavao i nisam. Evo smo na perionici. Na perionici. U perionici. Pa, došli smo do perionice. Filip se ponudio da nam opere auto, jer je užasno blatnjen, jer smo išli, videli ste po ovim lokacijama. Tako da je to, javit ću vam se posle, kad budem bio malo bolji. Jingle bell.